Ja ću sada vas da podsjetim da je Kragujevac dobio muzej bicikala i pop kulture 20 sola, prvi takve vrste u ovom delu Evrope, ali samo u online formatu. Problem je prostor. Kako napreduju donacije preko istoimenog sajta? Ima li šanse da se prostor uskoro nađe? To pitam Marka Stamatovića, idejnog tvorca ovog muzeja. Marko, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Pa hoćemo da krenemo zapravo od početka, da podsjetimo naše ljudi, gledaoce. Sve je počelo od jednog bicikla. Tako je. Tako se je počelo pred skoro možda 3 godine već. Ovo je počelo je od jednog bicikla koji je nađen na Bujoj pijaci. Da bi se stiglo evo, već preko 100 bicikala koji čekaju svoj prostor. Mi jesmo trenutno prvi, ono što se kaže, muzej biciklizma ikad u regionu, znači ono što se kaže od stare Jugoslavije pa novamo. Ali kao koncept, kao muzej bicikala i pop kulture, makar po Google-u izgleda da smo jedini u svetu, u ovom delu Evrope 100%. Tako da, za sada sve to onako lepo napreduje, muzej raste svakodnevno, broj bicikala se uvećava, broj vrednih eksponata se uvećava, ali kažem, eto, jurimo taj prostor. I kako napreduju te donacije? Ima li ih? Znate šta, ostalo mi je možda još neke, da kažem, malo manje, možda od 2 nedelje. Iskreno se nadamo i dalje da će ta kampanja da bude uspešna. Sada smo skupili, mislim, nekih 40%. Idemo na to da skupimo novac za prvu godinu rentiranja nekog prostora. Mislimo da je vreme da muzej počne da radi. Jer interesovanje za taj muzej bukvalno je po celom regionu. Znači, ljudi nas zovu bukvalno sa svih strana. Nedavno smo imali izložbu u Beogradu, u galeriji Parolud u Starom gradu, za 19 dana izložbe, znači to je april mesec, znači još bile i te neke, kažemo, one jače COVID mere i sve ostalo. U takvoj situaciji mi smo imali preko 4.500 ljudi koji su došli za 19 dana. Kako su nam rekli u Parobrodu, da je to jedna od najposećenijih izložbi ove godine u Beogradu i možda jedna od najposećenijih u Parobrodu ikad. S obzirom da vidite da je to nešto što je, da kažemo, nije toliko uobičajeno kao izložba, znači da postoji jako veliko interesovanje. I cijela naša u stvari ideja jeste da napravimo, da konačno otvorimo fizički vrat tog muzeja i da možemo da primimo sve te ljude koji bi to hteli da vide. Koliko novca je potrebno za početak da bi se iznajmio jedan prostor ako se već ne obezbedi? Znate šta, Kragujevac je, ja to nisam verovao, mislim, nikad se nisam nešto interesovao, niti me vuklo da sad ja jurim da vidim koliko koštaju cene lokala. U Kragujevcu je jako skupo. Tako da, neki lokal koji bi bio pristupačan ljudima, znači da bude neki, da kažemo, centar grada, ne mora da bude ono najuži centar grada, ali gde može da se priđe, da bude, što se kaže, pristupačno i da bude dovoljno blizu da mogu turisti da vam dođu, su otprilike oko 500 do 600 evra mesečno. Plus troškovi i sve ostalo. Mi smo sada na donacijama tražili cifru 930.000 da probamo da vidimo da iznajmimo prostor na prvih 6 meseci, da krenemo da radimo, čisto da muzej počne da živi sam kako treba, čisto kao neki, da kažemo, ono, kickstart da se sve to krene. Tako da, potrebno je otprilike nekih, da kažemo, onako trenutno najmanji prostor, neki stotina kvadrata. Kažem, drugačije je bilo pre 2 godine, kada smo imali 40 bicikala restauriranih i neki, hajde kažem, određeni broj eksponata vezanih za pop kulturu. Sad je to daleko narastlo. Kažem, i sad imamo preko 60 restauriranih, još toliko koji čekaju restauraciju, gomile eksponata vezanih za retro računare, stare videoigre, aparate, stripove, igračke, gomila stvari. I, Marko, kako sve to prikupljate? Da li vam se javljaju ljudi koji to imaju u nekom delu svoje kuće stajalo godinama, pa se sete vas, pa vas pozovu ili vi to tražite? To je počelo sad u poslednje vreme. Od kada se malo čulo za nas, od kada se malo, hajde kažem, ono, raščulo da mi to skupljamo i da spašavamo te stvari,
sve više i više ljudi koji nam pomažu, koje nam ili daju neki bicikl ili tako neki eksponent koji mi posle sredimo, ali većina je bilo ono što se kaže gde god možemo da nađemo. Nalazili smo eksponate, ne znam, po njivama, po podrumima, po tavanima, po buvljim pijacama, na oglasima, znači bukvalno gde god smo mogli, mi smo nalazili i tako smo našli, boga mi, par nekih onako jako redkih i jako vrednih bicikala. Ali kažem, sve više i više ljudi kojima se maksimalno sviđa ova ideja i to mi je najlepša stvar, jer stvarno, znate šta, prvi put sam video te bicikle na jednom mestu u novoj izložbi u Beogradu. I onda kad smo videli otprilike reakcije tolikog broja ljudi, znači tačno smo izradili u boli žilu šta ljudima treba i šta ljudi vole. Tako da, prvenstveno se zahvalim tim ljudima koji nas konstantno zovu, koji nam konstantno nude i konstantno nam šalju. Bez njih, verujte mi, više nam vredi to što su se setili nego taj eksponat, jer vidimo da to ljudi vole i da cene i mislimo da će sav taj naš trud u stvari da bude onako što se kaže na pravom mestu kad se konačno otvori taj muzej. Prosto ne mogu da verujem, toliko ima velikih firmi, toliko ima, hajde sad da ne bodem u drugu temu, ali niko nije pozvao da kaže, e, hajde, daćemo toliko i toliko novca. Verujte mi ovako, šta vam kažem, znači u zadnjih 3 meseca ne postoji televizija, ne postoji radio stanica koja nije izveštavala o muzeju. I jako je retko ko se javio. Verovatno, ja mislim da je to, znate, što smo mi napravili virtuelni muzej. Zato kad u nekoj priči sa nekim ljudima pričate, to znate, mi imamo muzej, gledaju vas bledo, ne mogu da shvate da vi sad hoćete tu nešto da napravite. Onda kad smo mi konačno napravili taj sajt sa svim tim slikanim eksponatima, da se to vidi u stvari šta je drugačije već, ono. Verujem da zbog toga mi idemo da otvorimo taj muzej. Verujem da bi ljudi, kad budu videli to sve na jednom mestu, kad budu videli u fizičkom, ono što kaže, svetu kako to izgleda, i verujem da će doći do promene razmišljenja. Evo, do sad nismo imali pomoćni lokalne samouprave, ali evo, u zadnje vreme smo dobili neke obećanja, tako da možda će i oni iznaći neko rešenje za nas. Ono što je jako bitno, što treba svi da shvate, da je ovo jedna velika istorijska stvar. Znači, opet bi Kragujevac bio prvi u nečemu, imali bi prvi muzej takve vrste, a druga stvar što taj muzej nije samo statična stvar. Taj muzej bi imao gomile programa, gomile festivala koji bi se povezivale i još plus, pošto ista ekipa organizuje i Fotorama festival, međunarodni festival fotografije, mi imamo jako lepu saradnju sa ljudima iz Japana, sa ljudima iz Amerike, sa ljudima iz Evrope, tako da sam muzej bi proizveo verovatno još par verovatno međunarodnih festivala vezano za pop kulturu i za biciklizam, tako da sve to je jedna jako lepa i velika stvar i verujem da eto, ja nisam hteo da se taj muzej izmesti iz Kragujevca, mada smo dobijali ponudu da se dobudi i u Beogradu i u Zaječaru, ali jednostavno ja i dalje verujem da je ovo kragujevačka stvar i da treba da ostane u Kragujevcu, tako da vidjet ćemo, ja se nadam da ćemo da uspemo. I ako bi muzej svakako imao svoju lokaciju, to bi se uvrstilo i u još jednu ponudu, turističku ponudu grada Kragujevca. Mi smo već dobili i od gradske turističke i od turističke organizacije Srbije da onog trenutka kad se otvorimo, da će nas staviti na mapu i da će biti sastavni deo programa. Ja kažem, jako puno ljudi nas zovu iz regiona. Znači, bukvalno, ljudi iz Hrvatske su nam slali bicikle, poštu, šta da vam pričam. Znači, čovek iz Varaždina nam je doterao bicikl u automobilu. Našao nas je, što kažu, sred Kragujevac i donao nam bicikl. Tako da, to je lepa stvar, verujem da je ovo nešto što prevazilazi granice naše zemlje i da se ljudi dalje, ovako da kažemo, rado prisjećaju tih nekih dana, 70. i 80. godina, kad je sve valjda nešto bilo i mirnije i lepše i ljudi imaju taj osjećaj. Kažem, i ono što je najbitnije, to je to, izvinite što dajem, ali lepa stvar, ja sam mislio da će ono naše generacije, tipa 70. i 80. godine, najviše to da se nađe. Ali vidim da klincima to prija. Valjda nisu videli te stvari,
i jako vole, pogotovo stare videoigre, i to je super, tako da verujem da ćemo da napravimo onako ekipu ljudi koji će da prati što se tiče mlađe generacije. Da, tu su i stripovi, i videoigre, i sve živo. Svašta što može da se nađe iz tih 70-ih godina. Sve ono što je činilo jedan mladi život u drugoj polovini 20. veka. Da. Pa zato je interesantno. Mi, možda je deci to interesantno zato što nisu imali prilike stvarno da to vide i da to dožive. A pogotovo što će u toj cijeloj priči muzej praviti te neke edukativne radionice koje će da obučavaju klinici u tim starim tehnologijama, ne znam, tipa ono, kako se koristi kaseta za kasu, kako se koristi videokaseta, kako se snima, kako se pravi one prve videoigrice, one osmobitne, či imamo ljude koji sve to znaju i sve smo mi to planirali. I ja se iskreno nadam da ćemo mi konačno dobijemo taj prostor, pa da vidite svu moć, što se kaže, retro stvari. Biće da mislim dobra fora. Da. Marko, koliko još strpljenja imate? Dokle ćete da čekate? Pa, dok se ne otvori. Jel, to je gotovo. Znate šta, mi smo već osnovani, kompletna postavka postoji. Mislim da je samo pitanje vremena kada ćemo naći taj prostor. Mi konstantno rastemo, kažem, interesovanje je stvarno veliko. Jer jednostavno, ako pogledate, na primjer, ako pogledate tu opštu pop kulturu sada, ako pogledate filmove, ako pogledate muziku, sve se vraća. I ovo je pravo vreme da se ovaj muzej otvori sada. I verujem da će popularnost ovakvih stvari rasti tek. Ali, kažem, čekat ćemo dok se ne otvori. Znači, mi, ono, kaže, ne popuštamo. Ta ideja je dobra. Imamo, ono što kaže, jako dobru foru da nam ne treba novac od toga, ne tražimo da zaradimo, jednostavno tražimo da ga otvorimo čisto da imamo jedno mesto za sve nas, ko se kaže, one matore. Tako da mislim da će to da sve to bude okej. Dakle, nećete prihvatiti i dalje, pristižu ponude svakako iz Beograda. Da, nije to, znate šta, kad su me pitali za Beograd, ono što sam rekao jeste, mislim da je istina i mislim da bi se svaki vaš gledalac složio sa time, beogradska deca imaju sve, naša jako malo. Naša jako malo mesta imaju gde mogu da odu i da jednostavno eto, da vide nešto drugačije. Ne pričamo o kvalitetu ponuđenog sadržaja, pričamo o raznolikosti i raznovrsnosti. Tako da i ti Beograđani mogu da dođu malo kod nas da vide nešto što je jedinstveno u Srbiji. Da. A sad sam baš želela da povežem još jednu temu sa vama. Vi ste nastavnik likovnog u osnovnoj školi Natalije Nana Nedeljković. I ono što je jako interesantno, a to je da deca koja nemaju fiskulturnu salu u toj školi osvajaju brojne nagrade iz atletike, pa ne znam iz čega, iz fudbala. Mislim, prosto eto sad vi mi nabrojite šta, kakve su sve to nagrade, što je neverovatno da oni nemaju ni salu koju treniraju, a donose medalju u školu. Kako bi rekao moj kolega Mikić, imamo mi salu, nego nam prokišnjava, znate. Čim padne kiša, nama sala prokišnjava. Pa znate kako, to je možda ono srpsko. Znate, kaže ona inat. Mi, to što se sad desilo, to je super, ali to je nešto što se dešava već dugi niz godina. Znači, ja sam u toj školi 13 godina i ja kad sam došao, postojali su ono plakati uvoliki sa tim uspesima te naše neke školske ekipe. Tako da, ja se iskreno nadam da će konačno neko da vidi da tim momcima i devojkama treba sala. Jer možda neće da nam daju salu samo zbog toga, jer onda stvarno mišljenje bi bilo zanimljivo, jel? Znači, bez sale imaju možda šanse. Šalim se, mislim, treba stvarno toj deci sala. Verujem da bi taj kvalitet njihov skočio na viši nivo. Sad su osvojili to vezano za atletiku, inače osvajaju i za fudbal i za odbojku. Za šta god imaju loptu, oni se trude. Tako da, mislim da bi bilo dobro. Ti klinci vredi i treba im pomoći. A što se tiče likovne sekcije, kako oni napreduju? Likovna sekcija je malo u stagnaciji što se mene tiče, jer ja sam ona, što se kaže, rizična grupa bio vezan, pošto sam hronični bolesnik, pa sam malo izbjegao, bio sam dosta na bolovanju vezano zbog situacije vezan za koronu, ali moja mlađa koleginica Nevena, čujem da rade lepo, da rade dobro, i tako da mislim da čim sve ovo se bude rešilo kako treba, završit ćemo ono što smo krenuli, znači da celu školu uradimo da bude svaki, ono što kaže, pedalj zida bude oslikan, tako da
sve to na svom mestu, samo se malo odložilo. Marko, hvala vam što ste došli danas. Zato što smo pokušali nekako ponovo da podsjetimo naše sugrađane da... Ja bih zamolio da svako ko može da pomogne, pomogne, jer verujte mi, bit će nam na časima. Tako je, baš tako. Evo, ja bih sada voljela da i naši gledalci pogledaju prilog koji je uradio naš kolega Saša Stamenić, a u vezi je državnog prvenstva i od toga šta su učenici osnovne škole Natalija Nana Nedeljković sve osvojili.